Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše. A Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. A šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti pucketove bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? Zmija? Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završio sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kako je lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću medu unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini.
Gotovo! Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A medak kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego Fenom. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidjelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću ih na drugi sprat, tako je. Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, moje oko! Šta se desilo, Wednesday? Ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovdje viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? Tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. Prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. Tačno. Pozvat ću svog druga. Zdravo. A donesi mi slatkiše. Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. U tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala. Evo ti. Vidimo se. Ćao. Super. Sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoj tortu. Super. To je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filmom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja film unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacujem u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam ceo sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra.
Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, neverovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala ljudi, baš ste mi pomogli. Sve spremno, eto. O, imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super. Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je poslednji komad. Ups, devojke, kako ste? Da, pitam se šta će sada biti? Sve je vrlo jednostavno. Pokazat ću vam nagradu. Ovaj put to je ova slatka maca. Zatim vam dajem vreme da nacrtate ovu nagradu. Onaj ko najbolje nacrta dobit će ovu nagradu. Možete da krenete. Čudno, a gde su boje? A, shvatam. Verovatno moramo crtati ovim slatkim gelom. Mislim da će uspeti. Da, vidimo to. Kažeš da je to gel? Pitam se, da li je ukusan? Jao, tako kiselo. Ali sviđa mi se. Jao, Mari sigurno neće pobediti. Ja sam u životu nacrtala puno mačaka. Sigurna sam da ću pobediti. Ajoj, reći ja mogu da napišem. Rano se smeješ. Oho, kako si to uradila? Nemoj da buljiš u moj crtež. Deco, nemate više vremena. Sad ću izabrati pobednika. Evo moje mačke.
mačke. Andy, imaš sladak crtež, ali malo je neuredan. Marie, jesi li pojela sav jel? Ti sigurno nećeš dobiti mače. Nema šance. Mia, ti si me obradovala. Nacrtala si odličnu mačku. Dakle, u ovoj rundi ti dobiješ nagradu. Čestitam. Wow, super! Dobila sam novog prijatelja. Da, stvarno je sladak. A šta će nam žvake? Uz pomoć njih morate da nacrtate portret ove lutke. Uzgretova lutka nije obična. Veoma je ukusna. Da, to je velika torta. Požurite, nemate mnogo vremena. Još nikad nisam crtala žvakama, ali mislim da to nije teško. Potrebno je samo prožvakati komad, a zatim ga zalepiti na papir. Ovako. Da, odlično mi ide. Zanimljiv način. Nadam se da će ispasti cool. Da vidimo da li ću ja uspeti. Ne, nećeš. Oho, vidi. Šta to mi je radi? Radim sve da bih dobila ovu ukusnu tortu. Nadam se da će moja tehnika uspeti. Bitno je sve raditi polako i pažljivo. Da, to nije baš lako. Jo. Prokletstvo. Isprljala sam naočare. Fuj, odvratno. Baš si smotana. Deco, stop. Vaše vreme je isteklo. Pokažite svoje crteže. Mia, očekivao sam više od tebe. To je loše. Marie, a ti si dala sve od sebe. To se vidi. Bravo. Andy, ni kod tebe nije loše, ali nisi stigao, Marie. Čestitamo, Marie. Ona postaje vlasnik ove velike torte. Super. Taman sam ogladnila. Baš je ukusna. Konačno crtamo ne hranom. U ovoj rundi vaša nagrada je ovaj kofer sa šminkom. Ozbiljno? Užas. Požurite, imate samo minut. Izgleda da ću i ja morati da se borim za taj devoječki kofer. Pa dobro, barem ću da vežbam crtanje. I onako ću ga i ja dobiti, džabe se trudiš. To ćemo još vidjeti. Ja ću nacrtati tako lep kofer da će voditelj biti oduševljen. Jel tako? Imam bolju ideju. Što bih crtala ovu kozmetiku kad postoje brži i zanimljiviji način? Treba samo narandati kredu na papir. Pogledajte, ovo već izgleda lepo. Ali ostao je još jedan korak. Treba ispeglati crtež kroz foliju. Zato će mi trebati obična pegla. Šta ćeš sad reći, Mia, a? Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? I ja sam smislila nešto zanimljivo. Rastvorit ću kredu u vrućoj vodi. Ali pred toga ga treba izgnječiti rukama. To je to. Posle toga ću sve dobro izmešati. I dobit ću boju koju mogu da crtam uz pomoć obične četkice. Marie, jesi videla? Baš originalno, svaka čast. Kakav je to miris? O ne, Mia, odvratila si me. Sve mi je izgorelo zbog tebe. Tako ti treba. Jo. O ne, kod mene je sve mokro. Deco, vreme je isteklo. Podignite svoje crteže. Marie, kakva je to crna mrlja? To ne valja. Mia, i ti si me razočarala. To je užasno. Opa, Andy, svaka čast. Imaš mnogo lep crtež.
Čestitam, ti dobiješ ovu šminku. To je sjajno, ali šta da radim sa njom? Možeš dati meni, na primjer? Ili meni? Molim te. Imam bolju ideju. Okay. Devojke, priđite mi bliže, našminkat ću vas. Nećete prepoznati sebe u ogledalu. To je to, mislim da imam talenat. Kakav užas. Daj, ja da vidim. O, ne! Kako si mogao da nam uradiš to? O, meni se sviđa. Vreme za posljednju rundu. Ovaj put neko od vas će dobiti novi iPhone. Šta? iPhone? To je super. Krenite da crtate. Hajde. Moram shvatiti kako se ova stvar koristi. Očigledno samo treba grebati crtež. Da, dobro mi ide. O ne, moje pero se slomilo. Šta da radim sad? Točno, umjesto pera ću koristiti nešto zanimljivije. Naprimjer, novčić. Ostaje samo da ga nađem u džepu punom smeća. O, našao sam. Sad ću 100% pobediti. Šta pričaš to? To ćemo još vidjeti. I ja ću napraviti najbolji crtež. Pa ne, neću nikome od vas dozvoliti da pobedi. Nijedan od vaših crteža se ne može uporediti sa mojim budućim remek delom. Deco, vreme se bliži kraju. Pokažite šta ste izgrebali. Jo, kod mene nije baš lepo ispalo. Ali imam jednu ideju. Andy, vidi tamo leti NLO. Kako si naivan? Gde tamo nema ništa? Pa, podignite crteže, hajde. Mija, to ne valja. Očekivao sam više od tebe. Mari, kod tebe baš lepo ispalo. Andy, ni ti nisi loš, ali Mari je bolja. Šta? To nije fair. Kod nje je moj crtež. Mari, ti dobiješ novi iPhone. Čestitam. Da, oduvek sam htjela takav. Pravit ću najlepše slike. Čekajte, zašto tako čudno izgleda? Prokletstvo, to nije pravi telefon. Tako ti treba. Ćao, devojke. Jeste to odlučili da napravite nove kuće? Ovo je odlično mjesto za sve. Za sve? Jeste li sigurni? Ovdje je odvratno. O, pala mi na pamet ideja. Sad ću kupiti sebi puno Lego kockica i napraviti sebi prelepu kuću. O, stigla su. Super. Wow, kako lepo. Moja kuća će biti najlepša. Čak i bolja nego što je bila pre. Aha, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Želim da mi krov bude zelene boje. Gotovo. Baš mi je drago što ću živjeti ovdje. Ja nemam para da kupim nešto, ali ću se snaći. Mogu izgraditi kuću od ovih kutija. Traka je moj najbolji prijatelj. Ispašće dobro, sigurna sam. Dakle, treba zalepiti nekoliko kutija ovdje i ovdje. Sjajno. Ova kuća izgleda nevjerovatno. Napravit ću prozoriju s pomoć noža. Op. I ovdje. Wow, komšinice, tvoja kuća izgleda tako slatko. Bože, oni nemaju pojma. Moram da idem na spa tretmani, ali pre toga ću poručiti sebi novu lepu kuću. Ne ovu, ne ovu. Uhu. Ili dvorac, da. Želim ovaj. O, a već je stigao. Ovamo, ovdje sam. Oho. Ne mogu da verujem. Da, to je moj dvorac. To je pravo mjesto za princezu poput mene. O, kako lep. Devojke, možete gledati, ali ne dirajte ga. Ne želim da ga pipaju siromašni ljudi. To donosi nesreću. Jel vam jasno?
Pažnja, hitne vesti. U našoj okolini se pojavila jako bogata devojka koja se zove Sandy. U stvari, čekajte. Ovdje je nešto zanimljivije. Dobar dan. Ej, ko si ti? Briši sa moje teritorije. Skloni svoju kameru brzo. Ne dirajte mog operatera. Odlazite. Ode ovdje svakakvi, strašno. Ne volim ove novinare. Da li moja kuća zaista izgleda suviše prosto u poređenju sa dvorcem? Pa dobro, pala mi je na pamet odlična ideja. Moja kuća je kartonska, tako da je mogu obojiti kako god poželim. Imam samo jedan flomaster, ali tog će biti dovoljno. Gotovo. I pogledaj. O, da. Lepo je. I ja hoću da ulepšam svoju kuću. Imala sam negde led traku. Sad ću je zalepiti oko kuće. I staviti zastavu. Wow, prelepo. Moram da snimim to za TikTok. Pratilci, pogledajte moju novu kuću. Kako vam se čini? A tu živi moja nova drugarica Britney. A ovdje je još jedna moja komšinica, zove se Sandy. Živi u velikom belom dvorcu. Ja, upozoravajte me o snimanju. Moram se srediti. Točno, šminka. Tako volim da se šminkam. Što ne bih onda i svoju kuću našminkala? A tata kaže da sam nesposobna. Gledajte, mogu celu kuću da ofarbam. Odlično, kakva lepota. Oho, kako je lepo ovdje. Ove šljokice izgledaju ukusno. Pitam se da li su jestivi? Šta se dešava? Kradu? Usred belog dana? Policija, dođite. Lopov je tamo. Šta, gde? Sad ćemo ga uhapsiti. Ruke gore. Treba staviti ogradu oko kuće da više niko ne uđe. Jesi vidjela? Siromašnim ljudima je ulaz zabranjen. A nisam ni htjela. I onako ti šljokice nisu jestivi. Sad ću i ja sebi napraviti ogradu, ali bit će lepša od tvoje. Nije li ti jasno? Ha? Kako je lepo ispalo. Ja si vidjela. Oho, Kate također pravi ogradu. Da, smislila sam nešto genijalno. Od ovoga će ispasti odlična šarena ograda. Ćao, komšinice. Oho, šta Sandy radi tamo? Jao, kako je lepo živeti kad sve rade umjesto tebe. Hej, pazi na ovo novčano drvo. Vredi $1.000.000. Sklonite se svi, želim da budem sama. Jao, kakvo lepo dvorište imam, za razliku od nekih. Sad ćemo i mi napraviti sebi lepo dvorište. Da, ovdje ću napraviti stazu od bombona i M&M's. A ovdje će biti aparat sa slatkišima. Obožavam ovaj sok. A ovdje će biti ventilatori da nikad ne bude vruće. Sad ću ja napraviti nešto za svoje dvorište. Treba će mi testera, drvo i malo pameti. Od ovog će spasti odlična staza. A ovdje će biti cvijeće. A ovo će biti moja stolica. Čekajte, šta? Ovu da, možete staviti kuglice u bazen. Odlično, hvala. Pogledajte kakav dobar bazen imam. Britney, dođi kod mene. Jao, ovdje je jako super. Kate, ti si genijalna. Sandy, hoćeš i ti sa nama? Hajde još u blatu da se poigramo. Kuća s polja izgleda dobro, ali unutra je nekako tužno. Fuj, još i paučina, užas. Treba izabrati te. Ovaj. Jastuci. Ovaj. A šta još? Ova slika, ovdje sam lepše ispala. Skoro sam završio. Ostalo je samo nekoliko sitnica. Lampica. Slika. A da, i pare. Ovdje će biti ogledalo, a ovdje jastuci. Završio sam, gospođice. Wow, savršeno. Savršena soba za princezu poput mene. Kako je lepo trošiti pare kad ih imaš. Moj život je savršen. Moja soba je divna, kuća čarobna. Moram i ja nešto smisliti. Stavit ću par lampica. Disko kuglu. I organizovat ću žurku kod kuće. Lepota. I naravno trebaju plišane igračke.
A ovdje ću staviti moje omiljene figurice. Gotovo, mogu spavati malo. Oho, Kate je sredila kuću unutra. Hoću ja. Sad ću naći nešto zanimljivo u smeću. Hej, to je moje smeće, vrati mi. Daj mi krofnu. Ja sam je prva našla. Ko si ti? Odlazim. Treba tiho proći da ne probudim baku. Pođi sa mnom. Živećeš u moje kući, dušo. Jao, kakvu lepu kuću imam. Sa mojim crtežima i aplikacijama. Šta je to? Kako ste me našli? Ups, nezgodno je spalo. Sad čekajte, hajde da popričamo. Nema potrebe da trčite za mnom. Hajde da nađemo kompromis. Obožavam da idem u kupovinu. Britney, gdje to trčiš? Stani! Joj, poludeću zbog njih. A šta devojke rade? Igraju loptu? Šta? I ja bih isto htjela. Zašto me ne zovu? Nema veze. Sad ću im pokvariti igru. Treba samo malo sunca i lupe. Onda ću zapaliti kuću Britney. To je baš lako. Šta to tako miriše? Moja kuća? Kate, zovi vatrogasce. Gori mi kuća. Ne znam šta da radim. Požar je veoma jak. Tako su smešne. Sad se moramo Kate rešiti. Sad ću razbiti njenu kuću. Tako je. Šta se dešava? Ko to ruši moju kuću? O ne, moja prelepa kuća. Prestanite. Sljedeći put ćete me zvati kad se budete igrali. Kate, izvini, jako mi je krivo zbog tog kuće, ali tu je i dalje požar. Eto, moja kuća je izgorela. A gdje ću živjeti sada? Sandy, jesi li to ti se uradila? Ja? Pa da, to sam bila ja. Pazi se onda. Kate, jesi li spremna? Hajde da srušimo taj dvorac. Uništila si našu kuću, a mi ćemo uništiti tvoju. Napadam vas novcem. Tako se bogati brane. Eto vam. Ja, gdje su pare? Ojoj. Eto ti, eto. Dobro, Kate. Prestani, spašće mi kruna. Eto ti Dior puder. Ne sviđa ti se? Što nisi navikla da vidiš tako skupe stvari? Nećemo odustati, nemoj se nadati. Eto ti, razmažena princezo. Eto ti. Opet ti? Okej, onda ću se braniti. Nećeš moći da probiješ moju zaštitu. Jo, šta? Uspela si? Stani, nemam oružje. To je još bolje, a lakše ću te oboriti. Što je to? To je pomoć. Došla je da me pokupi. Ćao, devojke. Stani, još nismo završili. Odletele. Britney, ne brini. A vidiš šta imam? Sad ćemo da je oborimo. Ciljaj dobro. Imamo samo jedan pokušaj. Dobro, što sam pobegla od njih? Jao, šta je to bilo? O ne, padam! Pobedili smo je. Baci kocku, Kate. Sada dvorac pripada Kate i Britney. Gde sam ja? Šta je to? Gomila smeća? Odvratno. Ćao, lepotice, hoćeš mi dati svoj broj? Britney, hajde da skinemo poklopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako je lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam. Julie, šta čekaš? Digni svoj poklopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone. Ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smeješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi, uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool! Wow!
Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super! A šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. O, da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. O, baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. O, evo još bombona. Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. O, baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo po klopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moja isto. Čekaj, došla mi ideja. Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo ko je brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno, imam čokoladnu lizalicu. O, da. Sigurno ću biti brža od Julie. Kako je Britney? Oho, dobila je čokoladu? O ne, a brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. A šta da radim? Nema mnogo vremena. Jo, jezik mi je već pocrveneo. O, treba smisliti nešto. Tačno, uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti! Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? O, moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten. Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja? O, tačno. Treba pogledati šta je ispod mog poklopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. O, čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? O, što da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. O, došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. O, evo vas. Ćao, čao, drugari. A Britney upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodaću prsten Draguljaru majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow, sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak. Imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow, koliko čokolade. Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidi šta je kod tebe. Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. O, i ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke.
O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. O, vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? E pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jo, o, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, a bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow, tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. A Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema, sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. A bit ćeš mnogo lepa, Julie, obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati. Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se. Dakle, sad ćemo odlučiti ko je bolji uz pomoć kulinarskog izazova. Počet ćemo od burgera. Mi volimo burgere, to je lako. Treba će nam tiganj i ulje. Da, tako je. Ugreću tiganj i sipati ulje. A sada treba ispržiti pljeskavicu. Ona je već spremna. Danny, možeš ti da uradiš to? Ne, hajde ti. Ne ti. Molim te, brate. I ja tebe molim te, bra. Šta radite ovdje? Niste u vrtiću. Dajte mi. Eto, pljeskavica na tiganju. Nastavite. Šta ćete dalje raditi? Da, lepinja. A ti, Danny? Salata, bravo. Vreme da sastavimo burger. Lepinja, salata, pljeskavica, paradajza i sir. A evo kečapa. Da, kako moćno. Zatvaramo sve lepinjom i to je to. Uspeli smo se me. Sheila, hajde da ofarbamo naša lepinje. Da, ajde. O, da, ispalo je super. Baš je lepo. Vidi, to je divno. A sada slatkiši. Hajde, Sheila. Da, ja imam želetrake i oreo. Dodat ćemo sirup i to je to. O, da, ovo je divno. Šta je tamo, Sam? Šta oni spremaju? Imaju puno šarenih burgera, pogledaj sam. Šta? Oho, stvarno. Zanimljivo su smislili to. A mi imamo samo jedan burger, ali sigurno je ukusan. Daj mi krompir, Danny. Stavit ću ga u burger. Da, napravit ćemo burger pauka. Da, tako je. Super, a sada pucamo kečapom. Vidi kako dobra paučina. Sam vidi, nemamo više vremena. Da, vreme isteklo. Idem da probam vaša jela. Prvo, devojke. O, to nije loše. Da, uspeli ste, svaka vam čast. To je super. Idemo dalje, a šta je kod dečaka? Imate samo jedan burger. Dobro, izgleda baš brutalno. Sad ću ga probati. O, to je jako ukusno. Vi ste pobedili, dečaci. To, Danny! Pobedili smo, jesi čuo? Ne brini, drugarice, imat ćemo sreće drugi put. Wow, kako dobra igrica, tako je zabavna. Hoćete i vi da se igrate? Onda instalirajte igricu Multidosor u Google Playu ili App Storeu, a bit će zabavno. Dakle, nova runda. Sad mi spremite koktel. Počnite. Treba na blender. Da, i čokolada.
Stavit ćemo u blender čokoladu, poki štapići, čokoladni marshmallow i sipat ćemo čokoladno mlijeko. Tako je. Ostalo je to sve promešati. Super, uključujem. Zašto dugme ne radi? Nijedno ne radi. Šta je bilo? To je baš čudno. Šta da radimo? A je li uključeno struju? Naravno da nije. Eto, sad će sve biti u redu. Uključujem. Da, super. O ne! Poklopac je odleteo. O ne! Sad smo mokri, šta sad da radimo? Dečaci, zašto kukate? I zašto je kod vas tako prljavo? Hajde! Očistite se ovdje! Jagode? Šefe, a da li vi volite jagode? Naravno! Dakle, stavit ćemo ih u blender. A zatim ću dodati malo sladoleda i mlijeko sa ukusom jagoda. Odlično! Zatvaramo blender i uključujemo ga. Stani! Ne pritiskaj! Čekajte, je li sve u redu? A kod dečaka se sve prosulo. Ali mi nismo dečaci. Kod nas je sve u redu. Bravo, devojke! Ostalo je sve sipati u čašu, ali prvo ću je ukrasiti sirupom od jagoda. O da, to je jako lepo. A sada možemo sipati koktel. Wow, to izgleda jako dobro. Dodat ćemo šlag i... To je to. Može se probati. Čekaj, ne. Hajde da dodamo još par detalja. Vidi. Sad je to prelep koktel. Wow, to je jednorog, svaka čast. Valjda smo sve očistili. O ne! Sam, ostalo nam je malo vremena, a nemamo koktela. Šta da radimo? Ajoj! Mirno, stići ćemo sve. Vidi, ima mali frižider. A unutra su sokovi. Sad ćemo nešto smisliti. O da, Deni, spasio si nas. Dobro, hajde da počnemo. Sipat ćemo u čašu sve sokove. Da, tako je. Gotovo. Ali treba dodati tajni sastojak. Ne to. Da, evo ga. To nam treba. Zašto koktel gori? O ne, to je bio tabasco. Vreme je steklo, sad ću probati. Nije loše. Šta nije u redu? Zašto se pušim? Šta je ovo? Kakav užas. Više nikad ne spremajte to. Idem kod devojka. Gde je vaš koktel? Kako slatko. Ja volim jednoroge. Imam čak i tetovažu sa njim. Preslatko. Dakle, probat ću. Sviđa mi se. Da, tim devojka je pobedio. Britney, pobeda je naša. Mi smo najbolji. Dakle, posljednji zadatak. Spremite mi picu. A vreme je krenulo. Ideja. Treba će nam ovo. Sad ćemo napraviti testo za picu. Britney, vadi brašno. Da, evo ga. Aha, sad ću dodati jaje i sipati mlijeko. Divno. I dodat ću malo sirupa od jagoda. Naše testo će biti roze. Ostalo je sve promešati i to je to. Eto, testo je spremno. Hajde da vidimo šta je spalo. Wow, kako lijepo. Pogledaj. O da, a sad ga treba razvaljati. Sheila, pomozi mi da napravim srce. Super, srce je spremno. Možemo ga staviti u rernu? Da. Pratim vas. Narandat ćemo sir, treba nam što više sira.
Odlično. O ne! O da, sad ćemo ispeći našu picu. Šta će nam rerna kad imamo vatru? Miris je super. Sad ćemo dodati kobasicu. O, vidi šefa. Hajde, moram da vežbam bes. Jel mi dobro ide? Hajde, još jednom. Sam, hajde da napravimo picu u obliku njegovog omiljenog lika. Da, hajde, to je super ideja. Da, baci kocku. Hajde da vidimo kako je naše testo. O, baš je lepo. Gotovo. Vreme da stavimo punjenje. Umesto sosa ću koristiti Nutellu. Aga, gotovo. Sheila, sad je tvoj red. Aha, dobro. Ja ću dodati malo jagoda. Ovako. A zatim ću staviti marshmallow. To je divna kombinacija. Deco, vreme isteklo. Vreme da probam vaše pice. Šta je kod devojka? O, izgleda lepo. Slatka pica. Priznajem, to mi se ne sviđa baš. O, kakva šteta. Dečaci, a šta kod vas? O, je li to moj omiljeni lik? Bes! Da! Kako ste pogodili? Sad ću probati. O, super, to je jako ukusno, svaka čast. O, šta je to, kofer? Hajde da vidimo šta je unutra. Otvaraj. O, nevjerovatno koliko para. Bogati smo se. Dakle, šta radite ovdje? Šefe, uzmi pare od dečaka i daj ih devojčicama. Odmah. Da, naravno, bako. Izvolite. Zar te nisam učila da se devojčice moraju da puštaju? Izvini, bako. Da, pobedili smo to! Kako je to moguće? O ne! Izgleda da će biti vruće. O, Bože, mislim da sam gotova. Wow! U pomoć! Mandy, tiše, smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. O, a šta ako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Šta? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da, eto. Šta si uradio? Kako ljuto! Skloni se odavde, glupane! A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Onda neću moći. Stani, smiri se i počni da ideš, hajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu? Možeš ti to, hajde. Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako, jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde i ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smešna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže, voda! Voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže, brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kako olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Pa dobro. Šta?
Da, blago meni to. Ha? Hajde, počni, Nikol. Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj. Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. A moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Ne. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Ja, ali sad je meni muka. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej, vi! Sklonite se odavde! Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva? Oho. Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovdje. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super. Ćao, devojke. A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Mandy, a mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti cijelo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja.
Pogledaj, Mandy. Ma neke. Hajde, počni, Britney. Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovde, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da, hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Šta? Sad, taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups. Jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. O, moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. O, obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra. A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to. Vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O, ne, ne. Šta je ovo? A to je čokolada. Wow, sviđa mi se. Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro. Uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo. Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju, super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem i gledajte balon. Super. Pogledajte šta još imam. Žvaku ću staviti ovde i zatvoriti. Eto. Hajde, Nicole. Hej, Mandy, skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super, ovo je stvarno sjajno. Uzet ću više. Da. Divno. Imam ideju. Makaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako.
Sad je ova kanta moja, da. To je bilo super! Što? Gde je moja hrana? Ej, daj odmah! O ne, sve si pojela! Gledajte, gledajte. Šta ona radi? Ne znam. Pravi balon i... Gotovo! A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nicole. Hvala. Eto ti! Tako je. Sad ti, Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Da, zdravo. Slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? Pa vidi šta radiš. Upse, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. O ne, očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde. Marš.